Ti ne smiješ izaći. Ti si E onaj vidiš, po kome ja Anabela, ću da ga ti si izvadim. onaj, to što te đole, to što te đole, to što te đole vadi. E, ti si onaj ženu. Ja samo kažem ono što si rekao. Opisuje. Nemoj ženu da mu spominješ. Ti si onaj kojeg je Anabela gluperda, ti si ipak onaj Gagi. Gluperda, glupa, e. E ti si onaj Gagi. Gagi, gledaj da smo na ulici. To što te Đole brani, nema toga ništa. Kao cavuljicu. Jeste, ali možda mi pokušiš kurac. Pa možda, što znaš. Zato što ti znaš. Ti si stvarno onaj Gagi. Da ćeš da izgubiš lovicu, razumem. Savo jedna, e. Ti si onaj Gagi. Hoćeš 100 soma, no. Pičko, 100 soma. Zinuo ti je kurac za 100 soma. Vidiš na šta ličim? Ja na šta ličim. Štapler, pa pogledaj bre, rekao je Iraka, 20 godina si se osušio bre u zadnjih nedelju dana. Izgledaš bre ko mat, podgrijani leš. Podgrijani leš. I šta ti to znači? Homoseksualac. Ti si homoseksualac. Dođi, mačo. Sutra ćemo to pokazati. Dođi, mačko. To vidi narod. Vidi to. Izvadi ga, majke. Ajde, izvadi ga. Da ga vidim kako miša. Ma neću, hoću da ti ga zavučem. Ti se smiješko pička. Hoću da ti ga zavučem, bre. Zašto se ne smije? Trula, govna. Savice, mala, da ti ga zavučem. Stoji za ovo što si rekao. U taj anus. U taj anus.